I pozdrav youtuberi, sa vama je Frikos HD u još jednoj novoj epizodi, a također sa nama su i Luke Pro Gamer i It's Aco HD. Znači njih sam upoznao sad, znači igrači su pro, timovac ima nas trojica, igramo znači Hunger Games. I evo da im napišem, znači za vas, eto, u klipu ste. To ću posle samo da kopiram. Ljudi, znači, nije bilo davno snimanje, znači, ne znam nije baš koliko dugo, samo da ga nađem, evo. Idemo, znači, pratim ja, ne mogu da nađem baš to, brate, to, kidaj. Stani da mu dam bar armora. Ej, brate, tebra, iza. Dobro, nismo na Skype-u pa me ne čuje. Aha, evo ga. Hrana, evo ti dva komada, znači... ne znam da li imaju kanale, budu li imali tražit ću im linkove pa ću da stavim u deskripciji. Da im posetite kanale, znači, post YouTube, dobro čovjek, znači, dobro, sad, znači, idemo da vidimo, ja ću, okej, nisam vidio, TNH. Vidim ja tu nekog neprijatelja, čoveka. I idemo na njega, znači nema tima, nema ništa. Puko je čovjek. Ne znam da li ovaj. Aha, okej, vidim ga. Ebre. Kapa. Imač. Znači ljudi, imam jedno obavještenje za vas, znači subovi su se smanjili. Što se meni ne sviđa normalno, ali jebi ga. Evo ga, Luke, znači traži pomoć, okej. Evo Luke, stigli smo, znači. Da vidimo ko je njega napao, okej. Je bio tu, pa gde je sad, brate? Sad je otišao, sad otišao čovjek. Pa ti, znači ovaj Luki nema ništa, brate. Armor. Nemam, brate. Eno ga, gde? Specijalne jedinice, znači kroz... Aha. Sorry. Znači... idemo verovatno gore. Znači ljudi, subscribe-ovi su se smanjili, zato što ja sam vama bio obećao daily upload, a daily uploada nije bilo. Znači, laku noć. U čemu je stvar, brate? Gledaj ga. Čekaj dio. Lagli spavi, brate. Najjači, znači. Ću ja malo, bre, evre. Tako, spavamo, znači sad malo, evo.
Dobro jutro. Ja rekao stvarno čovjek ode, brate, spava, ono lego u kreveti. Znači, kidanje ljudi. Dobro, znači, ajmo usploj, ajde. Prati nas, brate, Luke. Tu je supply, vidio sam ih, znači, vidio sam, eno su tamo. Tamo su ljudi, eno ga jedan, dobar. Jeben ti, uzeo sekiru, pomoć, To, ko je? Beži. Beži. Nemaš gdje sad, to, napali smo ga zajedno, znači. Znači, mora ga uhvatim. Ne bre, beži, dobro. Dođi, znači moje, ništa. Sam sebe je usporio. Što me sjeba čovjek sada rašti. To, imaš konje, brate, znači. To, udri ga, bre, udri ga. Eto, dobio si znači sve, ok, evo ti te stvari i to. Ne, da nam ubiju, ne! Beži. Dođi on. Nećeš da pobegneš nigde, majke ti ga. Hoćeš ti protiv mene, a? Gde ćeš, bro? Evo. Food, evo brate. Evo ga ovaj jebeni timer, znači čovjek je car. Pa što ne timujete bre, dođi ti, tebe više volim, znaš. Znači imam 1.000.000 kilova, to. Eto, to je to. Ušli smo u deathmatch. Znači ljudi, ja vam obećavam daily upload, šta bi ovo bre? Šta radite bre, koji ste vi debili? Čavam se bre, vi ste dobri ljudi. Evo. Nas troje ostalo, znači, seljak ti da. Daj, pustite ga. Ne znam da igra. Ovako ljudi, sad ću malo još da, znači kad budemo završili epizodu malo ću da pričam ovako o subovima i tu ću da završim epizodu, znači. Čekaj, kako ćemo sada? Sad se fajtamo.
GG, brate. Da, imali smo mnogo malo života. Svi, pozdrav, znači, još jednom za njih. Znači, svaka čast, brate. Svaka čast. Znači, pozdrav sve. Znači, za sve vas. Eto, znači, sad ljudi, znači, da pričamo malo o subscribe-ovima. Da, pali su mi subovi, znači na 68 imam, znači, to 2 suba, znači ništa, znači, ljudi stvarno, ali ne želim da mi padaju, već da rastu, znači, u tome stvar. Sad ovako, prva stvar. Ja nisam snimao zato što sam bio kod oca, to sam vam već rekao, možda. I zato što sam imao problema sa Windowsom. Znači, pošto su meni roditelji razvedeni, ja, znači, nisam samo kući nego tu. I zato nije bio daily upload. A evo, od sada, znači, znači danas će izaći, kako da prihvatim, šta? Danas će izaći taj klip, sutra izlaze 2 nova klipa. Možda da ću, vidim da snimim prvi vlog danas, baš danas, jer idem u 5 sati na šljaku da igram tenis. Pa ću možda tu malo da snimim neke daliće. I to, mislim, neke delove od toga. Sad ovako. Možda će početi ovaj survival, ja ću i dalje da pričam, neću ni da igram, znači samo ću da im napišem, evo ovako. Ljudi, ovaj klip ćete moći pogledati danas u 7 sati. Na kanalu Freakos HD. Evo, rekao sam i njima, znači da mogu da pogledaju na kanalu Freakos HD, što ne. Hvala bre. To. Znači, čekaj, hvala što ste mi bili pomoćnici u klipu. Pozdrav. Imate Skype da pričamo? Imam. Ali moram da napravim novi. Sad ovako, ljudi, ja ću ovdje završim epizodu, znači očekujte baš svaki dan klip, znači očekujte na svim serverima. I to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, ostavite like, subscribe. Znači, nadam se da će ovaj kanal da napreduje, baš onako solidno. I to je bilo to, ljudi. Ako vam se svidjelo, već sam rekao šta da uradite. Ako ne, ostavite taj dislike, nema ljutnje, znači. I to je to. Poz.